Naše namere su u nekom narednom periodu da ovde instaliramo dečji tobogan, da ovo bude neka vrsta mini akva parka i da još više podigne popularnost ovog otvorenog bazena. Mi smo ove godine imali 90.000 kupača, s obzirom da smo malo kasno krenuli u rad i s obzirom da je bila kišna sezona, sledeće godine očekujemo sigurno preko 120.000 kupača. A ako instalirujemo tobogan, boga mi i mnogo više. To smo razgovarali sa predsednikom, ali i mnogim drugim razvojnim stvarima koje fale još uvek Pirotu, kao što je izgradnja zgrade hitne pomoći, kao što je nalaženje strateškog partnera za Tigar AD, kao što je dalje uređivanje puteva, kao što je završetak autobuske stanice. Da vam kažem lepu vest da smo od Republičke direkcije za imovinu dobili zemljište i sada su ti planovi oko izgradnje autobuske stanice sasvim realni. Dakle, mi smo uradili plan detaljne regulacije, krenuli smo u izradu projektne dokumentacije i već konkurisali u jednom fondu za jednu prvu tranšu sredstava, da tako kažem, ali ozbiljno ćemo pričati sa državom da sledeće godine ili u naredne dve zaista Pirot dobije autobusku stanicu. Očekuje nas posle toga i rekonstrukcija zelene pijace.